prijatelj kanala, Gramno. Parcima su prije nek su zove vaši novi Clash Royale video, da ćemo malo iskulirati od malog buđevog. Morat ćemo nešto sami da odradimo, jer ovo su ozbiljne stvari i nije to posao da se prepusti tek tako nekom keru, jel tako? Tako je. Napokon smo skupili 5000 zepova, što znači da možemo da ga upgradeujemo na level 13 i ovo će biti moja druga max level kartica u Clash Royale-u posle ne znam nije koliko vremena igre. Napokon mogu da maksujem još jednu karticu i dobit ću 221 damage i dobit ću 7 damage na kulama, što je onako baš malo jadno. Ali dobro, ne treba se poklonu zube gledati ili maksovanju kartica. Sljedeći na meti je nevjerovatni ozloglašeni Hog Rider kojih mi fali 400. Biće ovo dugi, težak period i ja se nadam da će i moj klan pomoći da uspijem da skupim sve Hog Ridere. Ali danas imamo još jedno iznenađenje, to je, ne, nije Fortune Chest, ovo je teška prevara. To je Electro Wizard, pošto imam jako puno golda iz onih prošlih challenge-a. Skupio sam 340.000 i kupio sam one special offere, tako da ćemo uzeti i Electro Wizard, znači ćemo dunuti 140.000 zlata u ove male upgrade-ove i čašćenje, tako da krenut ćemo prvo sa upgrade-om Zepa i onda ćemo ga probati da imamo kako radi. I da li ste spremni? Da li ste spremni za taj trenutak, za taj nevjerovatni čin, za taj nevjerovatni specijalni moment u mom životu kada maksujem Zep? Ja definitivno ode 5000 Zepova kao da ih nikad nije bilo. Bam, level 13, bam, max level, area damage, crown tamo, bam! Level 13, u kako lepo osjećaj kad imaš dve karte koje su ti max level. Sad mogu ponovo da doniram zepove, međutim ne znam da ću ih dobijati, pošto ovo slabo dobijam Goblin Gang, još samo 5-1 za donacije. Ali ja se nadam da će ovo biti dobro. Ovog ćemo kupiti malo kasnije, kad odigramo koju partiju moram da probam taj zep. Moram da vidim na šta liči, moram da vidim kakav je. Kakav je osjećaj igrati sa level 13 zepom? Šta može tačno da uradi? Da li može da vam šotuje one ptice, ili može da van šatuje Goblin Gang, ili može da van šatuje nešto drugo. Probat ćemo ovim standardom taktikom, baciš bandita i onda baciš Hoga i spremaš Zep. I sad oni vamo bacuju Elektra koji je bio odličan za zaustavljanje za Hoga, ali pošto toga nema ništa. I sad ćemo, pošto Hog tamo vršlja i čršlja i čušlja i on se baci ovo, mi ćemo baciti vamo Royal Duha. Uuu, peka, uuu, Royal Duše neš dugo izdržati, uspeo da ga udari dva put. On ima 7. level peku, boga mi. Boga mi, dobro, sad nažalost, njegovu žalost, nema elektrovizor da ga je već ispucao, ali nama to ne smeta. Da li ćemo, ajde, čisto mere predostrožnosti, baćemo malo podršku goblinima, goblini idu, goblini su max level, ide zmaj, ide bandi, šta sad da baciš, ovo, nećeš opasti levo, moraš desno, znači da obraniš desno, izgoreći će ova kula ode na 1000 health, uaa, ode i elektrovizor, bam, bam, kako kidam, kako uništavam, sve njih, odmah razočaravam. Mislim da sad nema peku, tako da ćemo baciti ovdje Hog Ridera, zašto će ova kula vjerojatno da padne ako on ne odgovori nečim dobrim. Čime ćeš da odgovoriš? Dobro, dobro, ovo je dobar odgovor, realno, realno je dobar odgovor. Sad on možda ima peku za ovo. Ima, ali ponovo nema elektrovizarda, tako da ćemo mi ponovo da odgovorimo sa ovim zmajem i čuvamo gobline, da imamo šta će se dogodi. Šta će da se dogodi, šta će da se desi, da li će on ponovo probati da zepuje, mislim da bi to bila mala glupost. Dok će mi da bacimo i gobline, i onda će ide bandit, i goblini će da ima zep za gobline, 100%. Ima i log, ooo, vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Op, bandit prošao, bravo, bandito se, očistio si ovog malog smrdu. Da li će ponovo s pekom probati, mislim da nema smisla više bacati ni vetar, ni peku. I sad moramo polako da kuliramo i da uživamo u plodovima našeg rada. Puno smo radili da dođemo do ovdje u ovoj partiji. Sad ne moramo da žurimo, možemo lagano, evo ga, dupli elixir time, op, ide jedan Hog Rider, vidi ga, ovo je prvi hogić ove prirode, ubio mi je ovog malog, ali nema veze. Sad, da li će baciti odmah peku, broj će prvo zep, jao, pa propustio si bandit, prošao, pa jao, gledaj sad Royal Giant kad te udari, bam, ovo uvijek vičem Royal Giant, ovo je Royal Duh, Sad će on vjerojatno baciti peku, tako je, to sam mogao da se nadam, Au, sad je bacio svašta, mi ćemo trebati, boga mi, dobro da se branimo. Trebat ćemo dobro da se branimo. Samo da ne pobije odmah gobline. Kaka odrana! Kaka odrana mladog Supreme Nexusa! Najboljeg igrača u mojoj zgradi. I najboljeg challenger igrača. I najboljeg igrača u mom selu. Ovo sam malo zepovo prerano, nisam, dobro sam zepovo. Aj, čisto probamo da uzmemo jo. Da li će biti za roket, ne znam. Dođe probat da uzme ovo, neće moći 100%. Probava, ide i bandit. I da li će biti dovoljno damage-a? 2, 1, 3 krunice! Bravo, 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 bravo. Bravissimo. Kaka pobjeda u zadnji sekund, 3 krune. To je taj zep koji mi nije puno pomogao u partiju, ali
zna da se nađe. U, evo, donirao malo topova, što volim da doniram topove, jer mi ne trebaju totalno, dobro, nisu ranje, neko možda voli, ali, ajmo da odigramo još jednu da imamo, da li taj Zep stvarno magičan i neverovatan i mnogo pravi veliku razliku, ajde vidimo. Sad smo na 4200 nešto trofeja, treba nam malo do Challengera 3, trenutno smo Challenger 2, sad ćemo probati ovako taktiku koju ja vrlo volim da koristim, Bandit levo, Royal Duh desno, ali kad on ima ovake kartice koje ih raspodele, Royal Duh ostane nevidljiv i on nastavlja dalje da bije i da lema i da ima šta dalje. Op, jo, kako glup Zep, čoveče, pa što si bacio taj Zep? Taj Zep je veoma, veoma glup bio. Veoma glup Zep, moram da ti priznam, ali možda ga je bacio zbog rotacije. Ajde, sad ćemo da vidimo. E, on će baciti Electro Wizarda, mi ćemo čuvati ove gobline jer će ovo malo kartica da kasni, tako da moramo odmah da bacim nekog Rajdera. I ovdje ću obacim Electro Wizarda. I ovdje ću obacim gobline. Ja se nadam da ću uspjeti Wizard da ubije ovo čudo. Bam! Ubi ga! Ubi ga! Dobro je, bravo, bravo, sjajno. Sad ćemo morati protiv Wizarda da se brani, a već ide Bandit! Ili neće se brani. On je odlučio se ne brani. Wizard je napravio štetu, bravo. I sad ćemo mi Royal Duha malo bacimo, mada nije uopšte bilo neke velike potrebe. Hoće kulo da reši, bam, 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 bam. Ali nema veze, mi smo tu. Mi se nalazimo, ovi će da zakasne. I bit će koji udarac na kulu. Bit će 100% udarac na kulu. Gledaj sad, gledaj sad, gledaj sad. Op, on je bacio ovo, izlete Hog Rider. Jao, šta ćeš sad da radiš? Izleteo Hog Rider i Hog Rider udala nemilosrdno. On je nemilosrdan, on udara, on mlati, on lema. Još dva puta je gotova kula. Au, ovo neću čak i da branim. Ovo neću čak i da branim. Pustit ću ove archerke, nek pucaju. I totalno sam ga nadvladao levelima. Znači, totalno. Moje karte sada toliki level da jednostavno nadvladam svoje protivnike levelima. Evo sad, gledamo jedan Royal Duo, ovaj Ghost, on mislim da je izbacio Elektra. Elektro bi mi bio problem, ali ja imam svog Elektra, tako da ne moram nešto da se pazimo previše. Bacimo ovo, čisto bi kupio malo vremena. Bacimo i ovo, ukoliko on baci nešto ovako, i onda ćemo da uradimo ovo. Bam! I to je to, i čišćenje. Sad čišćenje, brate, sad čišćenje. Gledaj, evo kako se čisti. Ovo ne, ovo ne, zep, zep, zep! Dobro, nisam morao zep, ali nema veze, odlično. Da vidimo sad ovo, da vidimo sad ovu taktiku, bam! Uposti ti Electro Wizarde u veliko nebrano grođe i sad će Bandit da se zaleti, bam, ubije Archerku, ubije kulu, počisti ova mala sranja i sad oni su tu nešto koškaju, biju mlate, a vidimo Hog Ridera, gledaj ga, joj, Ferro Taver je tek sad bacio, koji car, brate, koji car, bacit ću Zep čisto radi fore, a nisam bacio na vreme, nema veze. Evo će Zmaj neke štete da napravi, neće i ne mora, neće, a i ne mora neke velike, tako da mi ćemo sad da igramo igru koja se zove Izmuči svog protivnika. Bacimo mu Royal Duha, bacimo Bandita, bacimo Gobline, Gobline smo malo daleko bacili i sad dok oni počiste ova govna, moj Hog Rider ide i ja je ovako probamo, ja ne ubili su mi Bandita, ja nemoj Bandit, dobro je da ubi Hog Ridera, ne mora, ne mora da ga ubije, ja to ga, upa, još jedna pobjeda sa tri krune, kakva pobjeda, kakva neverovatna pobjeda, kakvo kidanje, sjajno. Sjajno, prosto sjajno, šteta što sam sve čestove potvarao proteklih dana i dao malom buđevom da mi otvori, ali evo, sljedeći je Giant Chest, verovali neko je teško sranje, ja ne znam zašto se on ovdje nalazi, znači super sele, ja te molim, znam, otkrit ću sutra šta su mi radili jedno veliko nedjelo, ali ja znam da me vi mrzite, ali jednostavno izbacite ovaj Giant Chest, izbacite ga ko Boga svoj, nek bude Fortune, nek bude Lightning, ovo je govno, niko ne želi ovo da dobije. Niko ne želi 308 bednih karata i 61 rare i 900 zlata, niko ne želi da skuplja 300 značkica za to, izbacite to ko Boga vas molim, znači to je teško sranje, izbacujte. A sad idemo na trenutak koji ste dugo čekali. Ja, mladi Supreme Nexus, najbolji igrač u mom selu i najbolji Challenger igrač, najbolji Legendary Rare igrač i lik koji uvijek nosi učiteljici jabuku u školu, ću da kupim još jednog Electro Wizarda. Zašto kupujem Electro Wizarda? Pa normalno tako su mogućnosti, ali Electro Wizard je karta koja se konstantno koristi, veoma je dobra, odličan je counter mnogim kartama, Sparky, Balon, Minion Horde, Goblin Gang, Skeleton Army. Odlično, odlično kada se treba braniti i zbog toga ja neću žaliti golda, neću žaliti 40.000 zlata i odmah ću kliknuti. Kaka predivna muzika za kralja, za čara, za legendarnog igrača. Kupio sam Electro Wizarda, apsolutno sam ponosan na to. Hvala ti Shopu što si mi omogućio kupim tu karticu. Ali kupim još nešto, možda ovu, ne, ne želim da odem ispod 200.000 zlata. Tako da, imam sve čestove, otključavaju se. Imam trofeje, polako, bit će i 4600. Imam svoj klan, svaka čast, delite mi Hog Ridera, bit ću dobar. I
Grand Challenge, neki challenge je vjerojatno stigne uskoro, tako da Fortune Chest mogli bismo da kupimo, ali je teška prevara i možda dobijem lavu i onda ću se skenjati u život zašto sam dobio lavu ili neku drugu. Tako da, to je to od mene za ovaj video, hvala puno što ste gledali, hvala puno što me podržavali sve ove dane, hvala što gledate klipove sa malim buđavim i uskoro će ponovo igrati on Clash Royale. A mi imamo dve dve obične common kartice na max levelu, bilo je dug put, bilo je teško, ali napokon smo stigli do toga i meni je drago. I vama je drago i meni je drago i hvala što me pratite i gledate, ja vas pozdravljam, lupite taj subscribe, lupite ono zvonce pored da znate kad izbacujem klipove i vidimo se vrlo brzo već sutra. Hvala vam puno i ćao!